Bravo ti kažem, ne sam imala prilike ni da sretnem, pošto sam ja u selu, i kod nas u selu nema odžacare. A ovde u grad nisam nikad imala prilike da ih sretem. A kažu da je odžačar neka sreća, a da li je tačno ili ne, ne znam. Kao i obične ljude što sreće, ništa posebno ne očekujem. Znam za tu narodnu izreku, ali nisam uverena u to. Da se pipne za dugmuli, nemam pojma. Ja mnogo ne verujem u to. Jes da sam mator i to, ali ne verujem mnogo u to. A ima, kažu. Ima sreća, donosi sreću. Jesam, srela sam. To možda u nekim danima kad sam bila mlađa. Pa ništa, čini mi se da je bilo ono, ako imate nešto metalno, uhvatite se za dugmu ili nešto tako. Mislim da je tako bilo, to je bilo davno, sad više ne verujem ni u odžačara. Ja nešto nisam sujetna, da vam kažem. Ne, ne, mislim, sujetnim ja, ali ništa posebno. Nisam sujeverna na taj način, ali verujem u sreću i u to da ono što želimo za sebe možemo i da ostvarimo ako iskreno želimo i ako preuzmemo akciju za to. Kad ga sretnem uvek, ako nađem dugme, ja se pipnem za to dugme. To je navika iz detinjstva. Baš sam imao od jednu doktorku, me je sretnala sa hitni pomoći i tražila je da joj dajem ovu žicu za sreću. Kaže, valjda si mi srećan. Pa ne znam, ja dadao ovoj žičku. Pa ima to neko sujeverje, neki su ljudi sujeverni da mi donosimo sreću, a neki pa i nisu. Znači, ljudi su srećni kad vas vide. Sa druge strane, da li vam se nekad desilo da vidite da neko zamisli želju kad vi prolazite i da se uhvati za dugme? Da, da, desilo mi se. Baš deca, to je najviše se dese kad prolazimo pored školu i deca se hvate za dugme da prođu bolje na času i da dobiju neku bolju ocenu. Znači, donosite sreće ljudima? Pa, zavisi kako kad. Hoćete meni sada date jednu ovu žicu? Jel može? Pa da i meni donesete sreću. Hvala vam puno. Zdravlje Bože, ti donesem sreću. Hvala vam puno.